I pozdrav svima i dobrodošli u novi video. Danas radimo jedan video u saradnji sa Revutom. Sada, vrlo interesantno da će ovo biti jedan od prvih, ako ne čak i prvi projekat na Cardanu. I ne samo to, nego ovaj projekat rade naši ljudi. Znači tu su ljudi iz Hrvatske, iz Srbije i tako dalje. Znači praktično naš projekat će biti jedan od prvih na Cardanu. Inače, Vukašina ste gledali ovde na kanalu, on je isto ovde savjetnik, jel te? Tako da, ajde da vidimo o čemu se ovde radi. Dakle, Stop Subscriptions from Stealing Your Money. Ovo je praktično aplikacija koja može da vam omogući da jednostavno menadžujete sve vaše pretplate na jednom mestu. Dakle, u aplikaciji recimo imate pretplatu na Spotify, Netflix i neke razne druge servise. Sve možete da stavite u jednu aplikaciju i tu da uključujete i isključujete šta hoćete. Znači, da, na primjer, ne dođe do trenutka da zaboravili ste na nešto što ste pretplaćeni i recimo desi vam se da vam se to naplati, jer ste zaboravili, sad je kasno i tako dalje. Bukvalno preko ove aplikacije ćete sve moći to da kontrolišete i ništa vam se nikada neće skinuti automatski. Dakle, aplikacija će obezbediti da ako recimo ne odgovorite na neki zahtev za plaćanje, jednostavno ako ne odgovorite, neće se izvršiti plaćanje i to je to. Dakle, nema skidanja novca sa računa automatski ovde, što je jako dobro. Sad, šta je zanimljivo, ovde će praktično biti dostupne virtualne kartice, znači oni su već napravili deal, Mastercard će ovde biti dostupan, tako da preko tih virtualnih kartica, znači njih povežete na neki drugi račun, jel te, i onda preko njih plaćate šta god poželite, što je dobro, znači partnerstvo što se tiče financija je tu, što je naravno vrlo bitno za ovakvu neku aplikaciju. Takođe, ovde možete da vidite neki predlog interfejsa, dakle, trenutno je aktualan token sale, pokazat ćemo o čemu se tu radi, ali ovde možete da vidite otprilike kako će izgledati aplikacija, dakle, možete da blokirate, da se subscribe-ujete, vrlo brzo možete da snuzujete, recimo onda možda za 5-6-10 dana se ponovo preplatite. Zašto je to recimo bitno? Pa neki vas odmah izbace, na primjer Netflix, ako ne platite odmah, gotovo je, ne možete da koristite, ne možete da gledate Netflix, dok kod nekih, recimo kod Dropboxa, ako ne platite i dalje možete da koristite neko vreme, tako da ovo može da vam služi da eto kao malo kupite dodatno još vremena, što uopšte nije loše. Drugo, desi se kasnije vam plata, bilo šta, opet možete da odložite i neće vam se automatski skidati. Zašto je ovo problem? Pa zato što sve više je stvari na pretplatu. Znači, svesni ste da u poslednjih par godina, pogotovo sada tokom pandemije, svega, skoro sve je jednostavno na pretplatu. Ako imate konzolu, trebalo bi da imate PlayStation Plus. Ako imate TV, recimo, možda gledate kablovsku, možda ne, ali eto, barem neki Netflix, neko koristi Amazon Prime, neko koristi HBO, onda imamo ovamo Deezer, imamo Spotify, dosta tih servisa je došlo kod nas i zaboravi se čovek. Tako da ja se uvijek štrecnem kad mi se skinu pare s računa, bukvalno zaboravim na šta sam preplaćen. I obično tako je to, iznenadi me u nekim situacijama, ali ajde da vidimo o čemu se radi i kako sve ova aplikacija osim toga može da pomogne potencijalno vama, a i drugima. Dakle, ovo će biti prvi, praktično, ili jedan od prvih projekata na Cardanu, dakle pravi Cardano token, ne ERC20 kopija na Cardano mreži, nego vaš prvi native Cardano token, zvaće se Revu i moće da vam koristi u ovoj aplikaciji na različite načine. Inače, ako skinete aplikaciju dole, možete odmah da dobijete 10 tokena, totalno za džabe, tako da slobodno skinite. Imaju i prilično moćan referral program, gde ovde možete da vidite šta se sve dobija, za svako koga dovedete, ne znam, po 10 tokena. Kasnije, ako dovedete više ljudi, dobijete i premium korišćenje aplikacije, znači bukvalno doživotno da imate premium verziju aplikacije. Možete ovde na sajtu u referral programu sve da vidite, dakle sve piše. I da, možda dobijete i besplatno ovu debitnu karticu, tako da ekstra, ima i cashbackova i tako dalje i tako dalje. Znači, ima puno interesantnih stvari i za referala, što je jako bitno kada krene neki coin, da jednostavno krene i taj, da kažemo, marketing, a preko referala uvek ide dobar marketing, jer jednostavno svi žele da uzmu nešto džabe. Tako da svakako, ako skinete aplikaciju, dobit ćete 10 tokena za džabe. Sad dajmo malo o tokenu, kako sve ovde token dolazi do izražaja. Pa ovako, aplikacija će biti freemium. Šta to znači? Praktično je besplatna za skidanje, za korišćenje, jel te? Ali recimo ako ste u free režimu aplikacije,
onda vam je 4% jednostavno neka naknada za korištenje određenih stvari. Dakle, što opet ako gledamo nije baš toliko mnogo, pogotovo ne ako gledamo da je to na nekih 10 evra neka prosječna pretplata, tako da ne bi trebalo da bude mnogo. Fora je što će biti još dosta stvari tu. Ako uzmete recimo premium aplikaciju, ona će biti nekih 12 eura, onda imate i cashback vraćanje u Revu tokenu, tako da bukvalno imate i yield čak će biti, tako da moći ćete i da zarađujete Revu tokene kroz ovu aplikaciju, gde ako dođete do određenog nivoa, bukvalno ispašće da su vam sve ove neke pretplate za džabe. Tako da uopšte nije loše. Svakako ovakva neka aplikacija, da kažemo, nije neka revolucija u kriptu i tako dalje, ali jeste nešto konkretno i jeste nešto što će se sigurno koristiti. Dakle, bukvalno skinete aplikaciju na telefon, koristite ako želite Revu tokene, možete da ih stejkujete, možete čak i da radite neke pozajmice. Naprimer, ako plaćate konkretan podatak je 12 eura mesečno za premium verziju aplikacije, gde sve dobijete i nemate 4% onaj kao fee, to jest protection fee, tako se on zove, da vam se ne desi, da vam ne skidaju novaca da vi to nećete, to vam je kao zaštita. Sad, 4% imate cashback na sve, znači bukvalno vam se vraća sve to nazad. Biće i DeFi deo, neki micro-lending i borrowing, gde možete da pravite neke mikro-pozajmice, biće i staking neki za yield, nekih 3 do 4% mesečno, što uopšte nije loše. Biće, na primjer, ako pozajmite pare, nekih 6% fee, što opet ako pozajmite nešto za recimo 100 Revu tokena, 6% fee, ako cena tog tokenu umeđu vremenu skoči, vi ste u suštini zaradili više nego što ste platili, tako da ispadne skroz ok. Jer vi u suštini možete da stavite recimo Revu, recimo imate, 100 tokena i on recimo vredi $1 i stavite ga 100 i uzmete 100 USDC. I umeđu vremenu kad treba da vratite ovih 100 USDC, možda Revo skoči na 1,5, vi ste u suštini u plusu, džabe ste imali pozajmicu. Tako da bit ćete neke mikro stvari. Sad, imate dva sajta, crypto.revuto.com, koji vam više objašnjava o samom tokenu, tokenomiji, o DeFi delu i tako dalje. Znači imate ovde kompletan white paper i hajde malo da prođemo kroz white paper. Dakle, idemo redom. Objašnjavaju praktično koje je njihovo tržište, šta gađaju i kako će zarađivati. Fora opet ovde je da kad dođe recimo bear market ili šta već, jednostavno imaju biznis koji suštinski radi. Dakle, oni će od ovih fijeva zarađivati i tako dalje i to bi trebalo da funkcioniše kao biznis bez obzira na cenu tokena, a ako cena tokena naravno skače, to je još bolje za sve. Tako da, eto, znači ovdje imate neki revenue model, dakle protection fee, to je ono malo pre što sam vam rekao, monthly subscriptions, tu je nekih 12 eura mesečno i dobijate 4% cashbacka i DeFi services, to sam vam malo pre isto tako spomenuo. Tako da, inače, bit će i governance token Revu, znači možete da odlučujete oko nekih odluka ako imate dovoljno tokena. Izabrali su naravno Cardano zbog jednostavno bit će jeftinije transakcije nego na ETH-u, pa zbog toga najviše, a jednostavno taktički i marketinški dobar potez biti među prvima na Cardano koji je već u hajpu, a kad krenu ove stvari bit će još veći hajp i to mi je ovde najinteresantnije, zato što su prvi na Cardano i stvarno može svašta potencijalno da se desi. Ne kažem da hoće, ali znate i sami da evo na Binance-u kad su krenuli razni tokeni, razni projekti, eksplodirali su. A vrlo je moguće da se ista situacija ponovi sa Cardanom. Opet sve zavisi od tržišta i od trenutka kad izađe ovaj token i sve to, ali ako je nešto, ako je suditi po tome što se dešavalo u prošlosti, i ovde svašta može da se desi. Tako da, idemo dalje, subscription payments, ajde vidimo oko tokena i oko distribucije. Dakle, 53% projekat, 6% private round, early bird, community sale i team and advisor. Dakle, iz svih ovih fondova će se dodeljivati razni bonusi za referali i tako dalje.
Dakle, imate tu objašnjeno, ko žele da čita može, da ne bi ovaj video trajao sad preko pola sata. Sad, evo ga. Dakle, projekat ovoliko, određeni su sada tokeni zaključani, sad ćete ovdje da vidite kada počinje, kada se završava određeni nivo prodaje, dakle early backers i tako dalje, i koliko sa kojim novcem može da uđe. Znači, private round ide za one koji su spremni da plaćaju 300.000 do 1.000.000 evra, pa onda ovi od 500 evra do 1.000, pa 5.000 do 100.000 i ovaj community sale je u stvari ono što je zanimljivo nama, običnim smrtnicima, od 100 eura do 5.000 eura i to je odvojeno 42 miliona tokena. Vidite da je nešto bolja cena za private round, nisu ogromne razlike i to mi se sviđa. Sviđa mi se što nije, na primjer, za private round tipa pola od onoga što je za community, razlika je 15%. To je suštinski ok, pogotovo ako uzimate u obzir da ovdje mogu da učestvuju ljudi koji su spremni da daju 300.000 evra, tako da kad daješ mnogo više para, realno treba da dobiješ mali popust, tako da s te strane to je ok. Također, bit će neki tokeni i zaključani, tako da i to treba da se zna. Dakle, ovdje imate celu tu tabelu, praktično community sale, znači ljudi koji uđu kao što smo mi prvi dobijamo tokene, svi ostali moraju da čekaju duže, znači community prvi dobija tokene i to mi se sviđa. Zašto? Zato što ovi jesu dobili malo bolju cenu, ali ne mogu odmah da prodaju, a community suštinski može. Tako da je to po meni dobra stvar. Dakle, ovdje vesting period, samo 3 mjeseca će biti vesting period za community, a pogledajte za ove Team and Advisors 18 plus 3 mjeseca, znači skoro 2 godine team. Pa imate private round 15 mjeseci, pa early backers 15 mjeseci i early backers tier 2 9 mjeseci. Dakle, svi ovi koji su ušli sa ogromnim novcem i sa ogromnim brojem tokena, praktično neće moći da prodaju i ti tokeni će biti zaključeni, što je mnogo dobro. Znači, ako gledamo tokenomiju, to je dobro. Sad, ono što je također bitno reći, a to je da Revuto drži ogroman broj tokena, to ja nisam veliki fan toga, i ovdje piše koliko su oni jednostavno zaključani dugo. Dakle, imamo 20% njihovih tokena zaključano praktično koliko i nama u community sale-u, pa ovi ostali su 12 mjeseci, 21, 30, 29. Konačan ovaj broj će opet zavisiti od koliko toga će se vraćati kroz cashbackove i tako dalje, referali itd., pošto će to ići naravno iz njihovih fondova. Tako da imate ovdje detaljno je stvarno napisano, dakle šta sve može, sa kojim brojem tokena ćete moći recimo da utičete na neke odluke i tako dalje. Imate ovdje objašnjenje i za referale i za cashback, vi naravno možete sve da plaćate ovamo bez problema u Revu tokenima, znači ne morate cashom da plaćate Netflix, možete u tokenima, oni će tamo u pozadini to menjati i tako dalje. Sad, treba vidjeti neki roadmap kada sve ovo ide. Dakle, token sale je sada Q2, Q3 će izaći sama aplikacija i Q4 kreće ono full. Dakle, ima još vremena što se tiče ovog lansiranja i svega ostalog, ali eto, čisto da znate taj deo. Ovdje dole možete da vidite neka partnerstva trenutna, dakle IOHK, Cardano, Croatia i tako dalje, ima dosta tih nekih hrvatskih kompanija. Evo možete da vidite i tim, dakle sve je javno, sve je tu transparentno, vidi se ko je tu. Tu je i Vukašin, oni će naravno gledati da stupa u kontakt naravno i sa Charlesom iz Cardana, verovatno će se njemu dopasti projekat, vidjet ćemo. Svakako ako on to pogura, to može biti jako dobra stvar i opet kažem, velika je prednost što ulaze kao jedni od prvih, ne nude neka tamo čudesa, dajte nam pare pa će dobijete neka čuda. Vrlo obična, realna aplikacija koja može da pomogne svakom ko je pretplaćen na više servisa, da ga slučajno neko ne skine. Drugo, imate ceo onaj problem oko free triala, znači bukvalno preko ovoga se ubacite u neke free triale i ne morate da brinete da će da vam se skinu pare automatski, tako da jedna lagana, lepa aplikacija koja može da bude vrlo korisna. Što se tiče tokena, cene tokena, kažem, to
ne može niko da predvidi. Opet kažem, dobro je što kreću među prvima i opet ovdje imate isto tako vrlo detaljno napisano ceo roadmap. Link naravno i za token CEO i za dobijanje malo free tokena imate naravno u opisu. Izvolite, obavezno ostavite neki komentar, to može i tim da vidi ako imate neki predlog i tako dalje. Slobodno pišite u komentarima, to vam je to i vidimo se vrlo brzo u sledećem klipu.